Malo, šta ste stali? Evo ga,
Haydi. Svaki je malo svima. Jedno sedna što je uvijek kad smo malo slobodni pa spremili zadan je bilo malo ljepo. Da te malo ubije. Smisli. Vam je sve zato. Našam pero, krmoko spavljeno. Ajde Dominik, ajde! Slavi ruča, malo neke izvije. Evo. Evo, to su on obrani i lopta stane, spane, znači na 2 metra i on stoji. I ovaj njihov igrač zaleti sa moga 5 puta. Ova se zaleti na bađe. Pa on je mislio, on obranio, kući gotovo, to je to. Ja. Da, odradi. Niko Bojačan sa 16 metara se uspio zaleta, lopta je bilo 2 metara. Ne možemo dvije akcije biti ako se ne Zatvorili svi pitanje, kogod dođe. Njega moraš. On ima njih i nosi. Kako traži od 20 kuna, to je tako. On nije njega Jovan. On Jovan u kupi. Ja svi ima kupi. Nemojte ići daleko. Pa ne mi skira. Tu tako primajte lopu. Sad isto ja, žica Marjana Garca, da ga pusti kao na dan mrsi, jer da ide u kući, jer da može da stava sam da je Marjana Garca. Jedno majko on je već došao valjda Drenovac i odmah nadal se koji došao s podnjem. I on već ide nadal, kuće zbog toga mi sad su. Ma da, imamo dva goma, dobro. Imamo kuće i već ide nadal. Ostaje protiv Bučara pobjeda. Ne igrao s Bučom. Trener, gornji dio. On ne mogu napraviti. Bravo, bravo. Ovo se boli kao druga. Kao da je munjalo. Bravo, mali. Ja volim
znaš kako volim kroketi s tom. Ti si spaterni. Odvija Govnić. Odvija, brat. Sad je ova. Govnić. Mi smo joj kući radili. Daj, Maci! Je, reka da je radio neki Dragovićeva, ja nisam znao da ste ti. Odnosno, vi ste ne znao da ste ti. Hajde, Dominik, hajde! Ja te buke nešam. Hajde, ba, kad ja idem svojim putama. Pa ne to, ali bar malo to fajn. Uvečer idemo kad na telefon. Pa mi je ošli popit pivo i odmah smo. Kažemo neće. Ko pa nikad ti tata tak loptu nije bio. Punce si naša krmče, zađave. Zađave si naša krmče. Kaže on, dala mi punca, kaže, krme džabe, kaže, ali bilo me, kaže, sramota, rekao sam da mi pola, kaže. Naplaćio je pola. Ali ne ide vaga, da. Ali onda moramo vaga. Ajde, treba je Ivan doći, 10 minuta. Treba je Ivan doći, otvorni u vas prednji strani. Ono sad vrata, ne znam da to je vrata. 3, 4. Ovo nije sad dugo gola bilo. Bravo, Švrć. Jača, koji je tvoj drugi? Evo. Hajde, iznesite to, jebeo. Bravo, bravo. Hajde igra narandžastino. Hajde očisti to. Ne moramo lopte. Dobro branje. Ovo
Bilo je samo obrana. Bujo, ja sam trako imao sam na rukama, po nogama nikad nisam ništa. Ajmo! Ajde! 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 A vidiš su svi dečki jednaki. Što ona kaže, naši jedni koji ovi isto, sve sam, eto vidiš, na jednu stranu naš trener, on dođe, samo im izbaci lopte i ode kući. To bolje se je. Pa ni lopte. Ovo djeca nisko paza, šta je, ovo sa je gdje se trao dvuk za tvor. Prvo je privat neke rezultate. Pokotan se senjorima, ne zna nije. Da, ne možeš senior. Ja sam senior, da, Bog ti ti ne znaš outbox, a ga ne sad ne uskaš da ne uznaš. Ne znaš, malo Petra bacio da je zadnji igrača. To je da je super radio. To ima klanje. Evo, samo brano treba to ubati rukama, zemi nogom. Pa vidiš kak je prvi, kak je prvi gol dobio, ovo je dobro. Nema cima. A ima cesta. Ima skroz dobro, onda mi participiramo svi za jedan bok. Kužno to. Promjena je mat. Davide, nabij to muški, ajde. Nemoj u sredinu, na stranu nabij. Dominik, pa ne čujem komentatora da spominje tvoje ime. Gdje si, jel ti igraš? Mi ove godine samo obranu treniramo, iduće godine ćemo na. Malo narasti. Bitna je taktika. Da, da. Bocino će je zagorio. Kaubojska tava. Rekao je još za meni, ali moj isto jedno ko šta hoće. Ma kako? Sad ja pomoj ne smišku. Na ovakvu zimu. Jo, ja usta pa moju. Jedino ja ima baruna. Goma će nam se smrznit, gledaj u koću. Oj, Krnja malo trči u krug, pelačeš se tu. Ja sam bez ovih. Da borav će. Rekao još da ga stupam. Da ga platim. Da ne galamo na njih. Ima baru na tema, nemoj ništa. Nemo pisat Jole, piši Joza. Nemo pisat, ti sam noć ostavim. Ne moraju izbući stari, ne valja lopta.
Ne znam šta je, nogama je teško, možda i noga nema. Igrali su onom narančastom loptom. Pa... Boris, aj ti si jedini spas. Ako možeš skinuti 5 minuta, 10. Ako možeš stati 10. Vi brekom se nabiju protiv. Sve drugački su. Ne, sam trebaš loptu izbiti u golmanskolu, preko centra jedna. Sam makar jednom preš centra. Ne znam da pokaže lopti put, da ona sa vama iši. Još, još do mi. Ajde, Renda! Sve okolo igra, znaš, da da je jedan drug. Pa najvažnije. Ajmo, Matja, zabij ga. Češ tako ladno pivo na ovo, na ovo, na ovo, da se pije kuvare. Čekaj, tek je 9, ne, može pivo, tek je 9, može pivo. Dobar dan, jedno pivo. Gospodine, dobro jutro, tek je 8 sati, dobro jutro, dan pivo. Dabi nogom, ajde, nogom! Ajde Tomi, ajde Tomi! Još, još! Tako se tvori, bravo Tomi! Ajde Dominik! Bježi, bježi po liniji, snimac, idi, idi, pa idi, nemoj čekati. Može sam jedna da pređe centar, jer ne daj to se vrati. Zajeca i u kornjaču i da vidiš, a ovo malo mu je. Ima i naš neće, odnoš, evo, šta će neće. Trenera i onda će i oni malo, znaš, izraći. Ovi je definitivno neće nikako. Da, sigurno se, do 18. godine neće nikako. To je i dobro, znači, ima tu sve i kretno. Neka sam, neka, oni definitivno treba snaći trenera. Žive zato, jer samo oni... To je ima najljepši dio tog života. Skoro je igrače što plaćaš, 200 kuna bolje dovedeš dvojicu. Da, 200 kuna prave, dečke, igrače, i kip je tu. Ovo ovakvi bolje. Cijelo ekipu.
Vanja našu Osijek, Nemojte pitati za rezultat. Sve možete pitati, samo za rezultat ne pitaj. E, sad pitam. Sad ću biti na semaforu. Treba papira, sudac! Sad radim. Nema niš prešli. Jesi sad malo pitan. Ali od polukruga dalje dom nisu. Sudac! Pa ti on ima kapetansku traku, da vidi, pogledaj, molim te. Ovo je naš kapetan, vidi ga. Stav na nog. Treba je premotati. Ne bez veze, jebe. Vrati traku. Može, vi ono trudite, ja ću vam uskakat, da se bude dalo. Uskakat, da se bude dalo. To je ono, kola. Mi smo Marko, loptu gledaj, Marko. Debeli neki stao na jednu polovicu i cijelu utakmicu nije pomakao jedan točka, ne može uopće gledati. Sud vezi, ovo je naši navijači, ovo je koliko je bilo, tu se ga i pusti ga tri. Ovo je naši kakvi to sude. Ovo je naši kakvi to sude. Ovo je naši kakvi to sude.
Ajde Dominik, igraj, ajde. Ed, igraj, ajmo. Bez veze jeboga, ti imaš svoj igrač. Ajde Petar. Pa možda jedno pola rola. Pa imam pola. Boga mi će doći, ako ti ja budem na klanju doći. Lucija, će Smit on doći na klanju. Ona je doći, dovodi toči. Dovodi toči. Ajde. Sprint, ajmo. Da, da. Evo ide ona utakle. Pa Dominik igra i evo je mu zloš. Kad se on digao jebo ti kaže, ajmo! Mati, čušete, pa ti da čuša, pio se čuša. Ode mu je, idu mu se, ne čuša, kaže, ajmo, kao se ovo majče se digao. Kao se ovo, ajmo! Digo, dobro, dođi i robe. Gdje si dobar? Hoće ići timar, kaj po pivorak, čeka, ide još jedan u rundi. Čeka da dođe. Ja krenio prije, kaj on krenio, ovo. Ona je, on je zadnji koji dođe. Ne mora ići gore, rođak mi se ne vraća. Ajmo, idu sad je sa rođakom, ošlo džomba na šanki ne vraća. Tako što je? Loš. Nema ti mislili ništa da će uvijek to malo. Sad je uvijek. Ali ovo igraje. Idi sad,
Da sad je ovaj, ajmo što je mali, dobro nabacio. I dobro smo dva gola tako. Sino. Sino. Aj, eto. Ali tu je Tubašić. Mama Luka! Ovo je Luka, brzo vama. Još oni deski, on ima 50 zina. Možda mi on bolje izbio od našeg golmana. Ajde, Luči, ajde. Pusti ju, pusti na zagu! Momaš! Daj, puste! Ne more sama, mora neko pomoć. Idi, Davore, idi. Ajde, Ivano, stisni ga. Ivano, pa što se nautak? Nisi ni malo na tati. Ko je naša dođu? Daj, može naprijed. Ajde, pomoć, pomoć! Mali, dobar! On nama 8 komada svaki daju. Ajde, Ivan, ajde! Dominik, moraš mu se otvoriti! Dominik, moraš mu se otvoriti da ti more dodat loptu. Evo, Dominik, igra. Još, još! Marko i ovaj, Daniel, Tomislav, ja vidim se njegu, ako mogu volko trčati, ja glavu. Igrao sam u nogome, prije nešto su počela utakmica i pa opet to bi ovdje. Cijel dan igraju, sam najslabije igraju sad kad je utakmica. Da, ja glavu. Gdje je podao loku? Imao kad ti. Bravo, malo. Tvoj nikad nije dodao loptu, a kamol tako. Ovo nikom. Viktor je tima sreće što ne izgledala kako će. Tako da je dodao. Jada, kad je zabrljao gol. Nismo ima zva. Čovjek je sam. Tvoj tata kad ima loptu, mi smo trčimo nazad, znamo da će biti kontra. On kad vidi loptu, to je bilo strašno. Koljena prije, meta prije glave. Kupim onim nešto što ima i ovi vajak u ovoj školi, kad nabije loptu, ona se vrati. Ne mora otići od njega, vraća se od njega. Ne mora ići po njim. Evo, dirat će goma loptu. Evo, uzmi, uzmi Ivano. Bravo, ajde sad nešto. Ajde, prije, nešto. Daj, sam Daniel! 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 Ajde, rađe, Ugo! Dominik, pucaj po golu! Ugo! Po golu, debeli! Bravo! Suda to, treba biti korner! Još jedan, to je njegova stativa. Pola gola jeste dali, još pola! Korner je pola gola, bilo svako ekip, sam nama nikad nije bio. A nama je bio korner. Godinama. Godinama. Godinama svaju korner onda. Dva gola smo dali u 25 godina kruga u korner. A koliko smo dobili? 25 godina kruga. To oba dva dali direkt iz kornera. Da su oni dali. Ajde, ajde, igraj. Proši, proši krivo. Evo, evo, tvoj Tomislav, tvoj. Bravo. Idemo ovdje, idi. Bravo, man. Bravo, golmane. Pa rekao je da neće. Sve vrijeme ovo sjeva. Morat ćemo od drveta. Morat ćemo od drveta napravo golba. Moramo reći golba. Bravo! Morat će ovdje djepeta koja je mogla pilotnje napravo.
Gdje si inženjer? Oko 8. Kako je? Toni, kad je rekao... Znaš ti ko? Ajde, komšu, jebe, budi da igraj. Dovođa. Nemoj bez veze. Pa nemoj bez veze, jebla ga lopta. Vrati u nazad, ako ne napravo. Toni rekao. Ajde, ajde, Tomislav. Da, glav, još radi. Da, imamo četiri Tomislava ove godine. To je cijela hrvatska povijest. A Ivana nije. Na vaše vrijeme je prošlo. Tek dolazi. Da, generacija, sam Ivan. U njihovo vrijeme je bilo radi i prebrate se. Kaže, bilo za njihovo, kaže, ti bude trenira što će partizan. Nije odrazi, dao i zemlji, da mi je skupa, jel na? Da. Ivan, nisam mi njega tamo. Bilo odrazi, ali prebrate se. Iznenadi lopta ko našu zimsku službu Davide, jevem li ti? Davide, ne moš kao zadnji, ne moš se igrat. Kako sluša bih? Ima domba. Jule! Kako je rođo? Bio napredan. Ošao je. Nije nas mogao više slušati. Na stranu, na stranu igraj. Pa jebemo. Mora ga. Davide, pa to sigurno odigra, jebo. Komplicira zbog te čekaš i onda izgubi flop. Odigraj! Ajde, Tomislav. Ja nije. Ajde. Ajde, nije Tomislav. 11, dobro. To mači. Pa mi je to manje. Bravo, Ivan! Jole, jesu dali naši jesu? Ovo ćeš nam vidjeti. To je zgodno, stvar ne baš. Ovo kako ne igraš ustaka. Dobro, ne meni puno, ali rođa maka. Ajde.
Neće Luj. Ali evo malo i tu. To je Luj ispuši ventil. Evo. Pa to, psihijatra platio 300. Ne, na, ja najviše volim, znaš, Saša, on sad uzme trak jedna sudora, ja stara. Ja. On kraj nas kraj kući. Jebo. A kao Ašo, Ašo ova Luka, ja ne znam broj. Da da da, Luka moj drag. Prošao je radi se da nije to ništa. Od ove dreče do ova, ova budala je to gore. Se glas mnogo. Spođe bore. Ovi ovo je Pere rekao, Boga, Pero, ja sam bio u svoju. Pero bio tam odmah do ovu. Ja bih me prije da ti je skončio se kuratiti. Ja to moram zaraziti. A ona je se vam tu kad ja sam polađa. Što prije tako su poslani što bih ne znam. Nakon se znaš ona... A joj, moj ga, ajde, to da se opasno. Ovo mora se odmah. Ne, ne. Mislio sam im stav koš. Ima mene tamo, ali ne, ne smijem. Pozdravite se sa svakim po 9 puta. Pozdravite se. Kak se debeli? Kak ćemo se sutra pozdravljati? Koliko je bilo? Evo, tamo na leđima je taj. Kako i osam? Bilo osam kad sad. Nije gozda veka što je. Dobili su tri. Koliko je danas?